Ekipa Telegrafa nalazi se u Sarajevu i to sat vremena pred početak velikog i spektakularnog koncerta mlade muzičke zvezde Aleksandre Prijović. Kao što znate, Aleksandra osvojila srca širom regiona, tako i Sarajlija. Zato će u glavnom gradu Bosni i Hercegovini održati čak tri koncerta. A naša ekipa nalazi se u hotelu u kom je odsela Aleksandra Prijović. I sada ekskluzivno imate priliku da vidite kako izgleda Aleksandra sat vremena pred ovaj veliki spektakl, koje su njena očekivanja, šta će to obući večeras i mnoge, mnoga, mnoga pitanja ćemo odgovoriti večeras koja vas interesuju. Samo nemoj će nas pustiti unutra. Dobroveče. Aleksandra, dobroveče. Dobroveče. Pre svega, moramo da ti se zahvalimo u ime cijele redakcije Telegrafa na ovoj velikoj ekskluzivi i to što si nas pustila u svoju sobu. Samo sat vremena pred početak tvog, mislim, najvećeg koncerta u Bosni i Hercegovini u karijeri. Ovo je prvi solistički koncert, je li tako? Jesi uzbuđena? Jeste, pre svega, dobro mi došli. Bolje Ja sam strane. obećala kada dođe vreme da ćemo ovako nešto i uraditi. Ja moram samo da kažem da si ti sjajan domaćin, da ti se zahvalimo što si nas ovako prelepo ugostila. Hvala vam što ste došli i da, ovo je moj najveći koncert do sada. Mislim, pogledaj mog sina što se sve. Mnogo vas ima. Pao je u nesvest kad je video. Na si najsrećniji Najsrećniji si bio. Njega kao da je neko učio šta da kaže. Ne, nije ga učio, on je stajao ispred vrata malo pre kada smo došli i rekao idem kod moje mame da vidim da li je sve spremno. Aki, predvodnik, ja sam rekla uskoro će on organizovati koncerte. Uzbuđen je, koliko i ti pretpostavljam. Jeste, pa on se jako radi i rekla sam da ja na ovu turneju nigde neću otići bez svoje porodice. Tako da su svi ovde, i mama, i tata, i baka, i deka, i Filip, i Aki, svi su tu. Molim, ljubavi. Zvoli. Pusti, On on će će da pustiti. pušta vatra. Da li se Aki oslobodio? To me Jeste, zanima. jeste, možda izađe večeras na bilo. Dakle, moguće, je li tako? Ma ne, mislim, nećemo, ali se nikad... I bubnjeve Bubnjeve svira, juče svira. smo bili na probi da svire bubnjeve. Videli smo da je Ali bio vidiš da se zeti. čudo dešavaju. opustio se, da, s obzirom kako je bilo u Beogradu, na kraju će i pevati. Ja sam upravo to htjela kažem, ne bi nas iznenadilo da se on večeras popije uopšte, popne večeras na binu. Evo, ostavit ćemo minut lazi da dok te sređuje. Aleksandra, nismo imali priliku da razgovaramo nakon koncerta u Beogradu. O tom koncertu i dalje se priča. Tako, od tih koncerata, pardon, krenuo je sve ovo što te sačekalo. Krenule su tri arene, ja kažem arene, u Bosni i Hercegovini, pet, čak pet u Hrvatskoj. Kaži mi, aj kad se saberu utisci, kako se ti osjećaš sad? Pa naravno srećno, ponosno, jer ja sam maštala o svemu ovome i mislim desilo se i više od mojih očekivanja. Tako da jako sam srećna, kao što sam rekla, i toliko se radujem ovim koncertima, toliko jedva čekam svaki koncert da... Molim? To, Ma evo, šta pomažem, može, Jaki, da, može. zašto očekuješ? Može sa tobom da radi intervjue. Može, mislim da će mi biti kolega. Tako je, volao bi da budeš kolega, tako. Može. Šta si me pitao, Aki, da odgovorim na tvoje pitanje onda? Zašto jedva čekaš? Pa zato što... zato što... posle Beograda, kada sam doživjela onu emociju, onu energiju. Posle ta 3 dana nisam znala šta ću da radim četvrto jutro kada sam se probudila i shvatila da nemam koncert. Svaki dan je onako, svaki je bio za sebe, naravno. Naravno da sam bila i opuštenija drugog dana, ali nekako ta emocija, ta energija, rekla sam, da li mogu svaki dan sada da imam koncert? Jer ono je zaista bilo neverovatno i kada pomislim šta me čeka sve u narednom periodu i kada sada dogovaramo koncerte po celoj, mislim,
po cijeloj bivšoj Jugoslaviji, odnosno regionu, ajde. Da, ja kažem samo dogovaraj što više. Toliko mi je lepo da radim sada ove koncerte. Da. Ja sam radila i za ove godine za, mislim, da bi došla do ovoga. Rekordni broj kolega došao je da te podrži tokom tvoja tri koncerta u Beogradu. Kaži mi, u čemu je to tajna? Da li je tajna u tome da nisi tokom svoje karijere bila u nekim konfliktnim situacijama i uopšte opuštala se u bilo kakve konfliktne situacije? Da li je tajna u tome što si uvijek trudila da budeš dobar kolega? Da li je tajna u tome što si ti možda njih pozvala? U čemu je tajna? Pa iskreno da budem, ja bih što se mene tiče pozvala sve kolege. I nekako svako ko je želeo da dođe me i pozvao i ja sam se potrudila i svi znaju da oni budu maksimalno ispoštovani ko god je želeo da dođe. Tako si da, i se vodila računa gdje će da sednu. Da. Verovali mi ja za svoje kolege. Ja sam se bavila zaista, pa ne samo kolege, nego i generalno prijatelji, svi koji smo zvali. Niko nije mogao iz ekipe da veruje koliko se ja bavim u stvari time. Znala sam bukvalno gdje ko sedi, jer sam željela da svako bude ispoštovan ko me pozove i ko želeo da dođe. Tako da to što je došao veliki broj kolega iza mene bilo veliko iznenađenje. Ja naravno nikada nisam ni imala neki problem sa bilo kim, ali mi je jako značilo što su svi oni došli, što su me podržali i svi znaju da ja nisam niti sujetna, niti ljubomorna, da ja uvek podržim svakog, da volim kada je neko talentovan, kada neko radi na sebi i uvek ću to podržati. Tako da mislim da je to nekako možda i najveći razlog, jer kada želiš dobro, dobro ti se nekako i vraća. Eto, ja sam uvek svima želela dobro i veliki broj njih je došao mene da podržim. Sad, i dosta suza prolilo se u toj Beogradskoj areni tokom tri večeri. Kaži mi, od svih tvojih članova porodice, kome su te suze najteže pale? Pa, prvo je krenula da plače mama. Zato što, sećaš se šta sam rekla na početku koncerta, setila sam se trenutka kada smo zajedno prolazile prvi put pored arene. Čekaj, sine, čekaj, ljubavi. Šta, nije baka? Beba da plače. Nije baka beba da plače. Tako je, Aki. Jo, kakav je sad sufle. On meni pomaže. Da. On meni sve vreme pomaže. Aki, nema veze. Da možda radiš sa mnom? Da te zaposlim. To. Znači. I za stolice se krije. Izvini, da si mi kome su tvoje suze najteže pale? Aha, ja sam mislila ko je... Najteže pale. Pa nema najteže, svi su, znali su svi da ja plaćam. Koga su najviše dotakle, eto? Pa sve. Mislim, čak i prijatelje. Znam da je, meni je bilo, na primjer, neverovatno, kada se završio koncert, kada mi je prišla kuma Bilja Pejović i kada je rekla, ti ne znaš koliko je tvoj kum plakao, kao malo dete. Kada si ti izašla na binu, tako da, eto, ja znam da on, mislim, on jeste emotivan, ali ne bih, na primjer, očekivala da će toliko da plače, tako da svi su nekako doživjeli to jako emotivno i lepo je kada ostvariš nešto o čemu maštaš. I onda ljudi koji su došli, naravno došli su da to podrže i videli su koliko sam ja bila emotivna i nekako su i oni sve to tako doživjeli. Jer sam rekla već nekoliko puta kada idem na koncerte svojih kolega, ja to zaista proživljavam sa njima. Nekako kada treba da izađu na binu, tresem se, imam tremu, kao da ja treba da izađem. Tako da ja razumem, tako da razumem sve njih koji su bili sa te druge strane, koji su sve to gledali, pratili i razmišljali, mislim, kako će sve to da bude, kako ću ja da se snađem. Ipak je prvi put, mislim. Tako da je jako sam veliku tremu imala, moram da priznam. Kada su se ugasila svetla, mislila sam stvarno da ću da padnem u nesvest. Ali posle prve pesme je sve to prošlo. Napomenula si sama da večeras i baka i deka dolaze i da oni dolaze na celu turneju. I svi, Deno i Lela, stižu večeras. I ti ideš večeras. Kaži mi koju pesmu jedva čekaš da čuješ. Dam. Dam, dam. Dam, dam. Da. Opa. A to ti je Ludnica? To ti je bilo omiljena pesma. Ludnica i dam, dam, jel tako? Izvel. Hoćeš da nam otpevaš nešto?
Ne znam. Ne znaš, ne znam. Dobro. Ja sam čula da znaš kad smo u Vreni bili. I kako? Ne znam kad mama... Kad su upale kamere, ili tako? Tad ne znaš. Stidiš se. Je, okej. Okay. Hoćemo zajedno iz prvog reda da je mašemo? Da. E, pa dobro. Ja ću biti kod tate. A ti ćeš biti kod tate? A da, ka... da snimaš? Da puštaš svetlo. Da. I vatre. Da. I vatre. Oj. Da, znači, podelili ste poslove, ili tako? Porodično. Tako da, baka i deka, dajde da skratim priču, pošto je on sada... Glavna zvezda ovog intervjua. Su jako srećni, ponosni. Nekako ovo je zaista za njih nešto što nisu mogli nikada ni da zamisle i samo pričaju šta si ti nama, šta smo mi dočekali pored tebe u životu. Vedrana Rudan je pre nekoliko dana rekla da si više uradila za jedinstvo Srba i Hrvata nego što su neki ljudi u odelima i sa kravatom učinili. Da li ti to imponuje? Dosta velike i burne reakcije izazvala i tvoja izjava, pa me zanima evo, da li možemo i nju da prokomentarišemo? Ne, ja želim samo da kažem jednu stvar pa da stavimo tačku na tu priču. Moja poruka je bila potpuno jasna i pozitivna. Tako da... Ko je razumeo? Aleksandra, želimo ti puno sreće. Sva tri dana smo sa tobom ovde. Nismo pomenuli samo ko su gosti. Ajde bar večeras. Pa evo, reći ću... što gledal smeka. pa... Mama, vaša lepa fizula. Hvala, ljubav i mamina. Pa, meni veliko zadovoljstvo i čast da ugostim jednog divnog čoveka, jednog gospodina i neko čije pesme je jako volim i pevam rado na svojim. To je moj tata. Tate gospodin, da, piše pesme, da. Tako je. Aldino će biti večeras gost, naravno Dejan Kostić i Deki, da, ljubavi. Deki mi piše pesme koje moram da pevam. tako da, Aldino, znate da ja uvek pevam na svakom nastupu njegovu pesmu i sad me po tebi poznaju. Nekako je, u stvari to je Filipova i omiljena pesma. Tako da je on večeras gost i jako sam srećna što ćemo zajedno otpevati tu pesmu. Evo, ajde, idemo, pratimo te večeras. Želimo ti puno sreće, ne samo večeras, nego i sutra i preko sutra. Ja kad krenem sad nabrajem, a onda u nakon toga, pa ja vidim, Niš tri dana, pa onda Zagreb pet dana, više ne mogu da nabrojim. Stalno neko maše, vidiš da svi... Svi nas ometaju, to je to. To je to, ne vredi. Aleks, mi ćemo s jednom ispričati. Opušteno kad prođu ove arene, onda ćemo se ispričati i sabrati se utiske. A do tada te pratimo na svakoj turneji. Blistaj kao i večeras. Hvala tebi. Ovo je posebna pesma u mojoj karijeri. Filipe, hvala. Hvala vam puno! Ajde, okačite ovo na Instagram. Mora da nam ostane. Momci! Hoćemo da ubrzamo, ne? Hvala!